Ali na tablu, bolan. budala si majke. A ti nisi normalan. Pozdravi tri moji i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da lajkite ovaj video, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije u samo roku 3 sekunde. Ja znam da je to teško, ali ajmo probat. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću probat ostaviti srce. Nitri moji, sa mnom je Tinix tu, tako da njemu brzo izgrmite sa subscribe-om, još malo mu fali do 100.000. Imat ćete dolje link u opisu samog videa, tako da mu izgrmite sa subscribe-om. Nećemo puno duljit, dolje vam se nalazi također giveaway link gdje možete osvojiti igricu po vašoj želji. Samo kliknite na njega, odite tamo, napišite igricu koju želite u suradnji sa Instant Gamingom. I ako kupujete igrice, slobodno koristite moj link za kupovinu. Puno bi mi pomoglo u napretku samog kanala i sve to, ali sad napokon idemo u taj video. Evo nas Nitri i Voju sa ovom Evo i Tinex je tu sa nama, nije ga bilo malo duže, ali Tinex, zato što je Ljen. Ljen neće snimat. Nije, laže, znači nije on htio sa mnom snimat. Znači pišite mu tam na novom videu, izbacit će ga u 10 sati ujutro. Idite mu tam i pišite mu zašto nisi htio snimat sa Kacijom, to mu pišite slobodno. Uglavnom što tri moji, znači hvala vam puno na ogromnoj podršci na novom videu gdje sam tražio da zaštitate ogroman broj lajkova. Vi ste to zaštitali, logično, niste toliko koliko sam htio, da ne se da se nalažemo, ali smo bili blizu. Uglavnom, ja ću svejedno kupiti ovaj Star Power za Gela, zašto? Zato što mogu. Imaš nešto protiv? Tine, jel imaš Tine? Ima Tine protiv. Ima kamenje, lopate, palce. E, dok on priča, ja ću štitri voj kupiti ovih 170 gemova. Your purchase was successful. Ne zjeriš nitri moji, znači evo 170 gemova. Čekaj, budala opet klikno i evo nam Star Powera. Što smo ga lagano dobili, VTF, ovdje 11 eura na Star Power, ali nema veze nitri moji. Sve za vas i za mene. Tine, jesi ti spreman da mi igramo sa Galeom i mojim novim Star Powerom? Ali ne znam koji mu je Star Power ovaj Gale, znači moja ulta vas može ubrzati. Hvala, slušaj sad ovako ti. Aj sad ti stavi, znači... ima nenda mene, ali nemoj stav ti za van, da je prbaci preko mape. To je to, gledaj, mi smo prvi. Ha, uvačite kipu. Jesmo se vele i usrećili. Dobre, šuti, dobre. Buraz, dobre, gadget je iskoristila, dobre. Mi svakako vodimo, idi ti tamo, idi, stisni ga, Tine! Vataj ga za noge! Pazi, vati! Oh, bravo Tine! Haj, jesi ga! Gdje si pošao, dečko? Ne, Tine. Pa ova na mene bacila, sve bacila. Štitri moji, šta je ovo? To je te bacila na mene. Sve bože. Ja sam ga zaginuo ovdje, pošteno vidio ovo. Haj, evo se je poslao kući. Jaj, ubio sam ju. Što vam je divan pas? A jes, divan mi je pas, divan mi, ali ja nisam gospod, ja sam gospodin. Mislim, nisam ni to, ja sam Marko. Kace, ti znaš da sam nabavio guštar ljubimca u Fortnite? Jel jes? Jesam. Jel to ono guštara, vjerovatno, a? Je. Ubit će me ova žena, čovječe, ti ne, de, pomagaj. Pa šti tri moj, šta je ovo? Evo ga, napunili smo ovo, ja tu punim. Uvijek iskoristio gadget na meni, brate. Ne, umreću! Ne, dobre. Ajde, hoćeš. Ja sam završio. Kako izdivim? Jesam. Hvala Tine. Ali ti vidiš ti koliko spasi ovo. Jesi vidio, da. Pa da, prebrutalno je, realno, baš kidao ono. Znači, inače ovaj lik koji sa nama igra, ovaj random, on je došao i pozvao nas je na telefon i rekao je, dečki, 100 eurića za boost, nije problem. Tako da, ako i vi želite neki boost, šalim se, nema to kod Kacija. Ja, nisam šalio. Ovaj se nije šalio, budala. Ja. Buras, kako? Taman. Svakako smo bolji. Bar se trudimo. Jo, Buras, daj primiti malo damage-a. De, Buras. Je dobro? A nek si ti mene sad ovdje sesno. Nek sa njom. Buras! Jesi uradio! Nisi mogao da jumpaš, al' tak? Ne. Čekaj, ja ću na mjesto ovaj drugi. Čekaj. Ma bravo, KC, gledaj šta mi uradio. Dobro, čekaj, idem ja u drugi ovaj. Brate, pa jesi ti normalan, pa ćeš tam? Ne znam, ja mislim da ćemo sad mi izgubiti zbog ovog. Šta si nam uradio? Ništa nisam ja uradio, šuti, dobre. Jesi umro? Aj, aj,
kako si ti dotle došao? Pa ima tamo nešto. Jo, buras. Ju, ovi kidaju. Brate, mene ne more toliko probaciti ono. Kako ne, kad si težak, to je problem. Ja nisam, ja sam taman. Ja tamo ne mogu doći, realno. Ova iskoristio gadget na kilo, se aj kad se pomozi malo. Pa dobro, evo, čekaj. Ja ću vam pomoći. Dobro, čekaj, čekam. Ne smije on ovdje sekundu prije. Dobro, čekaj, ajde, ne. Još jedan hipe. A, de ti ne, nemoj lagat, ja ne stišti po let. Ne stišti po let. Ti sam zeznuo, gadget, ma ti sam zeznuo. Ajoj, Buraz, ništa. Čekaj, moramo pomoći ovima. Bravo, kaci. Čekaj. Au, buraz. Uzet ću. Dobro, ajde, idi. Dobro, pazi. Imaš gadget. Jao, buraz, ajdem ovdje. Neću ja da boss ide na mene. Bijaš. Ode na tebe, oša. Ne. Mislio sam ga na tebe bacit. Aj, budala jedna. Kak, ne možeš ga bacit, ili možeš? Možeš. Alo? Ne laž. Znam se baciš ga van zone tako 2-3 puta i... Ček. Ne trebaš ga dirat. Ti ne dobre, jesi živ? Ti ne. Ti ne igrate budalom od prijatelja. Jo. Čekaj ti. Ne, ti ne, te čekaj. Neću umret. Ne, kace. Ne, slučajno sam, fulo sam. Ne, ti ne. Dođam. Joj, ti ne. Dođ, Viper. Ode, ona se bazi. Ti ne, što nisi pazio, čoveče. Ti ne, prijatelj moj. A što si ti men to uradio? Svom prijatelju... A slučajno. A slučajno, ti si red, idemo još. Ovo je baš zakon. Ti ne, slušaj, ako umreš, slijedi te kazna. A znaš koja je kazna? Ha, vidit ćeš. Nema toga, govori odmah. Pa, vidit ćeš, pokazat ću. Vidi, ovaj se hoće ti imat. Mršu, tri lijepe pikse mermeladice. E, sad ćeš dobit po tambori. Oj, ovi budale ne znaju da igraju. Tine, slušaj. Maljen. Dođi kod mene. Dođi. Ajde, idi. Dala. Dahna Leona. Stavi taj zid! Oooo. Tako da ja ne mogu pucat. E, ja idem ispred tebe, dobro. Dobre, držim ja. Vataj za noge, vataj. Ti nešta radi. Aj ti malo. Ajmo zajedno. I ajde probam bac na ovo i da bounce, aj stisni jedno. Koga? Da bounce ovo. Ko je? Aj stisni tamo na tablovu. Al ko je da bounce? Stani na tablu, bolan. Budala si majke. A ti nisi normalan. A sorry, Tine. Čekaj, moram bjeći. A Tine. Vidi. Neka ti sada to. Ne, sad će me, a ubit će me ovaj budala. Što me, jes budala ovaj lik. A jes. A jes glup ovaj lik, šnitri moj. Al Tin je tu. Tu je Tin. Stisni se, Tine, stisni se. Aj, vidi Tina. Tina, bravo Tina. Bravo, ja ću uzeti. Ajmo gore. Ja ću uništit ovo tu. Ne mogu Tine, ja ništa. Dobro, bravo, ode jedan tim, treći smo, dobre. Dobre Tine, van šataj Tine, možeš ti to. Dobre Tine, nije loše bilo. Brate, meni ovaj joystick nikako ne radi. Sad ćemo Tinek sa cijelo vrijeme prankat, znači, cijelo vrijeme sam ga zezo, znači nisam znao da ovo možete raditi, znači ovo je brutalno. Ček da sam mi... Brate, dole... A? Šta je bilo? Tine! Nema kutija dole nekako. To je, evo ja sam uzao šutibu, dole. Evo uzao. Čekaj, a šta si uzao ti ovu pčelicu malu? A brate, dobro je ono, dva hita ubiješ koga god hoćiš. Još sada evo ima 4 vapove. Evo, sad ću ja njih. Džido, vidi. Hohoj, mene. Tebe nema. Dobre. Tine, dođi vamo, slušaj. E, hoćemo probati ovu moju ultu. Da vidimo kako radi Star Power. Ajde, trči tamo gore. Gore trči. Ma, odi ovdje. Aha, hoćeš na nekog i imaš Star Power. Alo. Evo, ja ću te ubrzat. Ubrzo sam te. Jes dobio brzinu. Hohoho, vidi. Alo. Dobre, ajde vam, aj gore, da snakilam. Dobro, tu stani u čošak. Ajde, neka.
Ne, opet, nema se. Dođi, preživit ćeš, Tine, šta se bri... Jao, Tine, ostali ti... Ima 7 pave. A, dobro, nisam tako mislio, Tine, oprosti. Ne, nemoj. Uzet ću ih ja, evo. Čekaj, ne, uzet ću ja, brate, nemam pave. A, ja sam mislio da ćeš sad doć, joj, jesam konj. A, opet će me, brate, u šatu, ono. Ne, o... Tine, oprosti. Slučajno. Jo. Čekaj. Evo, ja sam uzao. Te hoće ubit sad ovaj Piper bi volio, ono. Oj, Miša je malo ga, ali nema veze. Nitri moji, mi smo osvojili ništa trofeja, ali nije bitno. Pita da smo Tinek sa malo morali prenkat. Tine, ja sam te malo prenko, šuti budalo jedna, to ti je za sve vidim. Ono. Ovo je prezakon, Nitri moji. Ako želite da ovo radim randomima, da ih tak prenkam, da ih bacam u zonu, nažalost, gubit ću malo trofeje, ali nema veze, nije bitno. Ako želite taj video, pišite to dolje u komentaru i zaštitajte jedno 15.000 lajkova i kad se će to napraviti. Naravno, nemojte zabraviti Nitri moji zaštitati subscribe kod Tinexa, jer Tinex je bio sa mnom tu, mislim da dođe više tih 100.000. Ja moram govoriti to 500 puta, znači brzo tam subscribe kod Tinexa i to je to, razumijem. A mi, Nitri moji, se vidimo u sljedećem, do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav. We'll be right back.